Poljski sociolog Zygmunt Bauman kaže da živimo u fluidnom životu. Glavne karakteristike fluidnog života su neizvesnost, nestabilnost, brzina i propadanje. Čini se da ni umetnost u fluidnom životu ne može biti drugačija nego fluidna. Mogli bismo da kažemo da je glavno obeležje umetnosti danas to što su nestale jasne granice između umetničkog i neumetničkog registra. Čini se da sve ili gotovo sve može da bude deo umetničkog rada ili umetnički rad. Ipak nije sve umetnost. Ono što pravi tu razliku jeste upravo kontekst. Kontekst je, čini se, jedno od ključnih obeležja savremene umetnosti. On nam je neophodan ukoliko hoćemo da pravimo umetnost, pišemo umetnosti, da razumemo umetnost ili ukoliko hoćemo jednostavno da uživamo umetnosti. Kontekst više nije skup nekakvih spoljašnjih okolnosti, već je postao sastavni deo umetničkog rada.